Čast mi i zadovoljstvo što sam danas u Pirotu. Nije samo kurtoazija ovo što sam rekao. Ja sam inače Nišlija, a korene vučem iz Bele Palanke, tako da sam da nekako i zemljak i prvi komšija svima vama. Dakle, odatle veliko zadovoljstvo i velika čast što sam ovde. E sad, meni je zapala dužnost da kao neko ko vrši funkciju državnog sekretara u Ministarstvu prosvete se osvrnem na taj segment delovanja socijaldemokratske partije. I obično kad dođu izbori, daju se obećanja, pričaju se programska načela. Mi imamo jedno vrhovno programsko načelo u SDPS-u, to je ljudi su preči od velikih reči. I malo se razlikujemo od nekih segmenta opozicije koji samo umiju da obećavaju i da ne padaju. Mi uglavnom pričamo šta smo uradili. E sad, da bi sumirao sve ono što smo mi uradili, konkretno mislim za Pirot, trebalo bi nam jedan panel od nekoliko sati, ja ću samo izdvojiti dva segmenta koji su samo delić onoga što smo do sada uradili. To je najpre nešto što se zove skraćeni fond, to je novi smer koji već 3 godine uspešno funkcioniše u okviru Akademije strukovnih studija ovde u Pirotu i to je bio prvi korak ka procesu osnivanja fakulteta u Pirotu. Mi smo već podaleko odmakli u tome, u stvari već smo na pola koraka do kraja, radi se feasibility studija, ide odluka vlade i onda nakon toga akreditacija fakulteta organizacijih nauka u Pirotu. Zašto to radimo? Jedan od ideala naše partije, Socijaldemokratske partije Srbije, a i naših koalicijnih partnera, jeste ravnomeran razvoj Srbije. Pirotu je potrebna visokoškolska ustanova koja će raditi u sklopu univerziteta u Nišu. Pirotu je, pirotskoj privredi je to potrebno, to je potrebno privredi čitavog juga i istoka Srbije. I to je jedan korak od 7 milja da naši mladi ostanu tu, a ne preko Beograda da gledaju kako da hvataju kraći put za inostranstvo. Dakle, ponovit ću još jednom, ovo je samo jedan segment onoga što smo uradili i naravno reći ću još nešto, možda se neko pametan nađe da kaže aha, ovo liči na funkcionarsku kampanju. Ne, ovo profesor Anđelović kao visoki funkcioner Socijaldemokratske partije Srbije polaže račun građanima da im kaže šta je radio do sada.